Umri više. Gomek simulator. Offroading. U suštini, nešto što smo ja i Suzuki Kiki radili posljednjih par mjeseci, što nisam nijednom snimio, nažalost, pokušavamo da nađemo najbolji burger, običan burger u Novom Sadu. Pojente da smo u jednom trenutku bili gladni, sjetili se kao ajmo na burger, naš burger je obično onako, ono kad ne znaš šta ćeš da jedeš. I shvatili smo da jebeno, ne znamo odakle da uzmemo burger, gdje ima jebenih burgera. Fuck, otkinuo sam u glavu. Nisam to htio da uradim. Gdje si to našao? Operišem kokošku. Ovo je valjda kokoška, nemam pojma. Umri više! Što se reći da uradiš? Čekaj, valjda je nisam kompletno rastavio. Nisam, dobre. Hoće moći. Čekaj, nemoj još. To. Čekaj. Ja mislim da će tvoj motor ovo ispaliti isprve. Ako se neće ugušiti. Ne znam koliko je ovo pametna ideja. Ajde probam. A? Ja sam mislio dugo i trajalo. Previše ti je glasan. Čekaj, može... Moj ne može, moj je širok. Da, a moj ne može. Ajde pali ga opet. Jel treba kvačivo? Da, šta ćeš? Da ga upalim samo. Je samo me ide tiho ili ne čujem? Ajde daj gas! Ma kakvi? Previše ti je jak protok da ga probije. To treba na auto da se stavi. Bi mogli da se ušunjamo na semaforu iza i stavimo na nečiji auto. Sad se toliko razočaru. Moj malo manje duva, ajde. Da, otreći na auto. Ispala mu je grlo! Čekaj, ovo je verovatno neki važan deo njegovog grla. Ne pravi više zvuk. Ubili smo kokošku! Ne! Ne čuje se sad. Ček, aj skini mu glavu. Otkini ovako. Ovo nisam mislio da ću ikad vidjeti u životu. Kikija kako turi prst u kokošku. A to je slomljeno verovatno. Oj. Ko je to? Odletio mu rukavicu. Ali sam razočaran sad na trošenje para. Košto ovi čitavih 250 dinara. Suzuki Kiki više neće da žuri, zato što se navodno skoro ubio pre 2 minuta. Na svu sreću ima moju kameru, tako da možemo da prikažemo kako se skoro ubio. Tako da je rekao da do kući ja sad vozim isto. Jer ne želim tako nešto da se desi. Ne znam koliko se to lepo vidi u snimku, ali izgubio je kontrolu, išao je polu nazadnjaka, non stop gore dole, ovdje jako loš put, jako nestabilan, ima mnogo rupa i neki Audi je pičio u drugom smeru ka njemu. Oj. Na svu sreću, meni se to samo jednom desilo, ali pri mnogo manjoj brzini, kad ti motor tako izgubi kontrolu, to je jako zajebano, ali Suzuki Kiki ima mnogo iskustva. Ja ne znam šta bi ja uradio da se to meni desi pri tolikoj brzini. A mi je dalje smešno. Sad sam jako razočaran za onu kokošku jebenu. Nešto je sviralo, majke mi, nešto je sviralo, ne znam šta.
to nije bio Kristijan. Dobro je. Ne, nisam to bio ja. Ne znam, neki ludak prolazio, ne znam. Dobro, oni misli da sam ja svirao umjesto njega i sad ću ga sprdam. Sad kad prođe neki auto, čekaj. Možda sam novi hobi. Ja to ne umem. Fuck. Znao da će ući u benzinsku. Fuck, brat. Offroading. Sa Kikijem. Poslije čudim što mi vile ne valjaju. Eto, zašto? To imaš pun kurac stakla, pazi. Baca staklo na mene. Kiki, pamljaš epizodi? Suzuki, Kiki i ja budimo babe u centru. Zašto imam neki osjećaj kao se on možda izgubio. Gomex, možemo jesti u Gomexu, ima mesa. Samo što ga kupiš neispečenog. Kako to lažna reklama kad smo taš proizvod izgleda kao hrana, kao neki restoran. Ja mislim da je ovo samo okretni za autobus. Uiii. Fuck. Šta ćemo? Možemo jesti u Gomexu. Gomex koji je najgori i jebeni market na svetu, makar po meni. Možemo uzeti leba i paštete. Da, može. Imam leba, ne moramo na leba uzeti, možemo samo paštete. Ok, ja mislim da se sad već samo igramo. Da ćemo ozbiljno jesti. Gomex, ja mrzim Gomex. Ko se sjeti da stavi naranđasto i zeleno oba u drečavu, fuj. Gomex simulator. Za divno čudo, ovo je najbolji Gomex u kojem sam bio do sad. Zašto se i dalje smijem? Suzuki Kiki je veoma zbunjen, da ga vidimo u njegovom nadprirodnom stanju. Na to sam mislio zapravo. To bi trebalo da je oko 500 dinara. Koliko? Oko 500 dinara. Pa to pojedeš sam, 500 dinara. Evo ga. 700 dinara. A da mi ipak idemo u branč. Ne, u Univer. Ne znam, ću tim pratiti, meni je zanimljivo. Idemo vjerojatno, idemo da jedemo nešto, tako da ne znamo šta. Vjerojatno ćureće medaljone, punjene sa ćurećim šunkom i sirom. Zapravo, odlično, poliješ nekim sosom i pomfrit sa strane. Još ako ti ostane za sutra, najbolji doručak koji možeš imati, majke mi. Čega ima vamo? Takara. Da se sjećaš one misteriozne velike rode, tamo da odemo. Misteriozne velike rode? Da. Ne sjećam se, šta je to? Kad prođeš Vezninu, imaš onaj silaz jedan gdje bi izašao kod rode. A ono ogromna roda? Da vidimo tamo da odemo, a? To nije samo magacin, nije? Ne znam, nisam nikad vidio. Ajmo. Sad idemo do misteriozne velike rode. Ovaj dan je baš pun gluposti. Koji kurac. Dobro, ispravljam se. Kraj snimka. Vjerojatno će mi se istrošiti baterija veoma brzo. Idemo do one velike rode. Da vidimo šta ima u velikoj rodi. Jer nikad nisu bili tamo. I svaki put kad prođemo, uvijek se zapitamo šta ima u toj rodi, a da nema u svakoj drugoj rodi. Iskreno nema više nigdje rode, kad smo ima 2, 3 možda. Ja se dalje divim Kikiju kako može da vozi to čudo s toliko tvrdim kočilom i toliko senzitivnim gasom po gradu kod da mu ne... Aha, eto kako, odgurava sebe. Čekaj! Čekaj, ste vi vidjeli? Isto što sam ja video. Ova deca su kompletno izignorisala Kristijana i nisu njemu mahali, možda su njemu krenuli, ne znam. Ali su oboje gledali u mene više nego njega. Jebem ti zeleni motor, dečiji.
Ovakav crveni motorčić još nemaš. Ja nisam ti ni pokazao kakav sam dobio. Ili ovakav crveni motorčić, ili ovakav crveni motorčić. Ne. Samo se ovo iskrivio po glavu. Fuck. Pa mrak. I tu se završio snimak. Pogledaj u pavčinu, majke ti. Iskorišten Ploče. 100% potencijal zgrade. Da. I šta ti Kiki misliš o Rodi, Mega? Velika je. Mega. Mega me. Kakvi su im burgeri? Ono što su oni prodavali, to treba skinuti s menija. Lažno meso, alo. Vidjeli smo ono bio meso od povrća napravljeno. I Kiki pobegao. To će biti kraj snimka, idemo kući. Idemo da jedemo paštete iz Rode, Mega Rode. What the fuck, ovo svetli? Ja sam mislio da je ova zgrada napuštena, zašto svetli? U suštini, 5. put. Ovo je kraj snimka. Imali smo zanimljivu avanturu danas. Apsolutno beskorisnu, ali je prijelo iskoristiti vrijeme. Sutra je subota, tako da naravno, pošto je subota padat će kiša. To tako mora. Sem toga, idemo da jedemo paštete.